utorak 28. aprila u galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova otvorena je samostalna izložba Vladimira Price u organizaciji Umetničkog udruženja Nova Pazova. Prisutnima se prvo obratio predsednik Umetničkog udruženja Nova Pazova Dragomir Bata Rudović, a zatim izložbu otvorio Miodrag Miće Jakšić, multimedijalni umetnik i osnivač umetničke grupe Arte. Vidite i sami, i tu ne treba posebno pričati, slike koje veoma govore, slike koje imaju koje apsolutno drže pažnju gledalcu, slike koje se istražuju, slike koje imaju te divne nepravilne linije, znači linije koje daju liniji dušu. Vladimir Price je rođen u Bihaću 16. marta 1968. godine. Studirao od 1988. do 1992. godine na Akademiji primenjenih umetnosti u Rijeci, potom na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Izlagao je na više samostalnih i kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Ja sam učio arhitektonsku školu i bavio se ravnim linijama, ali sam uvek čeznuo za tom pokvarenom, prljavom linijom, tom krivom linijom, to linijom iz nastavaka, linijom koja svojom trećom dimenzijom, svojim volumenom u stvari daju vrednost tom delu. Vladimir Price je član Udruženja likovnih umetnika Srbije i ovo mu je 10. samostalna izložba. Poznat je novopazovačkoj publici sa kolektivnih izložbi Umetničkog udruženja Nova Pazova. Ova dela izložena na njegovoj 10. samostalnoj izložbi nastajala su u raznim fazama u poslednjih 5 godina. Pa konkretno ova postavka je u nekih zadnjih 5-6 godina, dakle to su radovi iz nekih 5-6 godina, a tehnika preovladava ulje i nešto akril u zadnje vreme radim i nešto crteža sam postavio, tako, ali uglavnom u suljem radim, što se tiče tehnike. Učestvovali u restauraciji Saborne crkve u Beogradu, da ste radili mnoge portrete po dvorovima, pa nešto, eto, ako možete da nam kažete o tome. To je bilo nakon studija, dakle prilično davno, tu sam u Zavodu zaštite spomenika, sam radio restauraciju na 5 godina, tako da tu negdje mi je dragocijen, možda taj period što sam susreo sa klasičnim slikarstvom, pa sam tu nešto više naučio nego što se na akademiji može naučiti u onom neoficijalnom programu. Tako da jesam, radio sam portrete za dva dvora, Vladičanska i tako, neke crkve, da, bilo i to. I to, dakle, bavio se realizmom. I gledajući ove slike, siguran sam da ćete prepoznati mnogo karaktera koji vas svakodnevno opsedaju i u stvarnosti, i u vašoj mašti, i u vašoj snove. Imam utisak da i autor sam stvara i ne pravi gradaciju između te tri vrste inspiracije koja se usreće u sebi. I ne treba nikad zaboraviti ni jednu, ni drugu, ni treću. Ni snove, ni javu, ni nešto što je između snova i java, to je mašta. Miće Jakšić izrazio je veliko zadovoljstvo i čast što je imao priliku da otvori izložbu Vladimira Price. U bilo kom svojstvu da sam ovde bio bi jednako presrećan, posebno što mi je ukazano čast da otvorim izložbu jednog sjajnog umetnika kog do večeras nisam lično poznavao, znao sam njegovo delo i jednostavno upijam svaki trenutak, u svakom trenutku upijam sve ovo što se njegovih platana o nama nudi. Prosto on je očito je to jasno definisan, odličan umetnik koji je, kako kažem, odgovorno pristupa svom poslu i zna da pobedi sve ono što neki umetnici ne znaju, a to je zna da osvoji gledaoca
i ja evo sad postajem, kako kažem, obožavalac njegovog dela polagano. Miodrag Mića Jakšić poreklom je iz Stare Pazove, gde je proveo svoje detinjstvo, pa je dobrim delom ostao prisutan i povezan sa kulturnim životom u našoj opštini. Proveo u Staroj Pazovi, meni brat rođeni živi u Staroj Pazovi, imam prijatelja, kumova, što kaže rodbina, i stalno dolazim i pratim jednako i muziku i pozorište i književnost. Često gostujem u Staropazovačkoj i Novopazovačkoj biblioteci, predstavljam što svoje knjige, što knjige svojih kolega iz naše izdavačke kuće Arte, koja radi u okviru umetničke grupe Arte, i prosto prisutan sam na neki način kroz sve te segmente. Sa radom udruženja sam upoznat od nedavno. Mislim da oni od nedavno imaju tu neku, kako da kažem, snagu da izađu van nekih tih unutrašnjih okvira koje inače to neko okupljanje uvek nudi, da izađu iz svog nekog getoa koji umetnici sami po sebi stvaraju, i dobro je da su iskoračili, da imaju ovaj lep prostor za izlaganje, da imaju publiku, brojnu publiku večeras, i to je dobro. Dobro je da smo se povezali i da ćemo sarađivati, i ja mislim da je to dovoljno neka dobra startna osnova za nekog umetnika da se pokaže i da se predstavi i da da šansu i publici i kritici da vidi njegovo delo. Poezijom, pesnik ste, i možda za one koji ne znaju, pisali ste pesme mnogim poznatim imenima. Pa je to nešto ako možete o tome da nam kažete? Pa jeste, ništa to nije, kako kažem, specijalno. Ja pored svega pišem i poeziju. Pre svega sam bio priznat kao pisac za decu, i to je nešto dok su mi deca bila jako mala. Ja sam se time stvarno bavio, kako kažem, apsolutno sam imao inspiraciju u tom delu. A nekako družeći se sa svim tim ljudima koji su u muzici, jer su oni jako popularni, onda kad neko otpeva tvoju pesmu iz tog sveta, onda se to pamti. Iako imam 20-ak objavljenih knjiga, to je sve nešto nekako nastajalo tako kroz neko druženje. I tu sad ima novih stvari, Željko Vasić će otpevati jednu moju novu pesmu. A ono što spremam, to ekskluzivno sad izjavljam za vas. Sad sam upravo stigao iz Pančeva, mi smo tamo radili, snimali jednu moju pesmu. Radim svoj disk tamburaških pesama, potpuno novih, 12 mojih pesama koje sam ja pisao tekstove, neke sam i komponovao, ali većinu će raditi kompozitor i taj deo posla. Ću objaviti, nadam se, sledeće godine. To je 12 novih tamburaških pesama, tamburaških i gradskih orkestara iz 12 potpuno različitih regiona. Biće svega 3 iz Srbije, a svi ostali će biti iz nekih drugih zemalja, i mislim da će to biti zanimljivo. Moja želja je, ako uspem da to napravim, budžet, da promocija tog diska bude takva da na sceni imam, ne znam, 150 tamburaša i da odsviramo sa 150 tamburica neke pesme. To mi je neki onako sad plan, neka fiks ideja na kojom radim, i to se polako razvija. Imam nekoliko knjiga svojih koje sam sklonio ad acta, onako pomerio se, stalno pomeram objavljivanje tih knjiga, zato što sam potpuno usmeren na realizaciju igranog filma Povratak, čiji je scenarist i reditelj moj rođeni brat Predrag Jakšić iz Stare Pazove, gde se ja pojavljam kao producent, gde za učesnike u projektu, dakle za glavne glumce, imamo velika imena hollywoodskog filma, puno naših popularnih glumaca, i to je nešto sa čim nema šale, gde nema improvizacije, gde postoje jasna pravila i gde se ja trudim da svojom dušom, znanjem, vremenom i emocijama učestvujem u tome, i time ću se baviti producentskog dela s moje strane, ali snimateljskog dela snimanja filma u maju, a onda ću u junu ići verovatno na odmor, jer neću moći da prođe bez odmora,
sve to što u maju ide. I ja vas pozivam da u maju budete naši gosti, između ostalog snimat će se nešto i u Staroj Pazovi, ponajviše u Somboru i Apatinu, ići ćemo i u Osijek, u Hrvatsku, tako da vrlo rado bih voleo da budete naši gosti i da dobijete priliku možda da intervjušete neke velike glumce poput Michaela Perea ili Johna Savage.